Izvinjam se, samo jedna opaska. Načelnica Marina vam je rekla da uglavnom ima 5 izmena u okviru ove odluke o drugom rebalansu budžeta. To je vezano sve za kapitalne investicije o kojima je govorio predsednik i u podvornom prvom tačkom dnevnog reda. Ona je potpuno jasno rekla na što se to odnosi. Na nova sredstva koje bi, odnosno preraspodelu unutar rashodne strane odluke o budžetu koju smo doneli prošle godine u kraju decembra za 2017. godinu. Izvolite, odborniče Lukiću, da mi se ne bi spočitavalo da ne vodim dobro sedicu. Ne, ne, tamo posle. Nije u pitanju samo materijal gospodina Vladana Glišića, svi smo dobili podjednako zamagljen materijal, znači čak i odbornici koji su vladajuće stranci. Druga stvar, mi imamo materijal koji je napisan nedorečen, više na bugarsko-srpskom jeziku nego na našem. Ja mogu da vam navedem bar 20 primera iz plana prihoda koji nisu završene, rečenice nisu završene, mi ne znamo koji su to prihodi. Evo daću vam primer. Piše neraspore, pa kockica, valjda treba da upišemo slovo koje nam nedostaje. Prihodi i primanja iz ranijih. Čega ranijih? Ne piše čega. Onda imamo porez na prihode od samostalnih djelatnosti koji se šta? Nezavršena rečenica, mi ne znamo od čega je taj prihod. Porez na prihode od davanja u zakup pokretnih stvar. Ja vam pričam kako piše ovde, ne mislite da imam neku govornu manu. Porez na prihode od sportista i sportskih stručnjaka. Porez na imovine obveznika koji ne vode poslovne k. Porez na nasleđe i poklon po rešenju poreske uprave. Porez na prenos apsolutnih prava na motornim vozilom. Naknada za promenu namene obradivo poljoprivredno. Nije završeno. Šta imamo još? E, to je materijal koji smo mi dobili. Iz ovog materijala smo mi trebali da pripremimo ovu tačku dnevnog reda. Komunalna taksa za isticanje firme na poslovnom PR. Tekuće donacije od međunarodnih organizacija u korpu. Korist čega? Onda imamo nenamenski transferi od Republike u korist nivoa OOO. Znači, 202 miliona, pa ste ono rekli, ohoho, dobijamo 202 miliona dinara. Nije završeno ništa, nijedna rečenica, ima još ovde, sve je podvučeno, znači preko 10-15 stavki koji mi ne znamo o čemu se radi. I mi iz ovog materijala treba danas da odlučujemo. Šta da odlučujemo? Mislim, ovo je jedna neozbiljnost. Pripremati ovakvu sudnicu. Molim vas,